Predsednik opštine Kladovo Saša Nikolić priredio je prijem za Mašu Virjanović, učenicu šestog razreda gradske osmogodišnje škole, koja je na 41. državnom takmičenju iz fizike za učenike 6., 7. i 8. razreda osvojila 3. mesto. Maša zna da je fizika prirodna nauka i metode kojima se ona služi. Zna šta je kretanje, šta je sila, masa i gustina, ali je i dobar matematičar. Potrebno je da imam znanje iz matematike, mada toliko matematika ne prati fiziku, pa je potrebno da imam i dodatno znanje. Imala sam 70 poena i zadaci nisu bili ni prelaki ni preteški. Ko ti je najveća podrška? Nastavnica i porodica, roditelji i brat. Šta kažu tvoji drugari u školi, da li su zadovoljni? Pa da, naravno su mi čestitali kada sam došla u školu i za njih je to veliki uspeh. A kakav je to osjećaj za tebe? Divan. Za takmičenje mladih fizičara nadarenu Kladovljanku pripremala je profesorka Jelena Petković, koristeći zadatke sa prethodnih takmičenja koji su znatno teži od onih koji se rade na časovima redovne nastave. Zadaci koji su na takmičenju zahtevaju logičko razmišljanje i to su zadaci koji su, ja mogu da kažem, za šestake izuzetno teški. Tako da je nemoguće raditi ih na redovnoj nastavi. To su zadaci koji se radi iz posebnih zbirki koji su sa takmičenja ili zadaci sa prethodnih testova sa takmičenja koji su bili prethodnih godina. I kada bi se radilo osnovno, znači gradivo koje se radi u školi, rezultata ne bi bilo. Znači mora napredni nivo da se radi na dodatnoj. Maša je veoma uporna, ona što zacrta, to i ostvari. Prvo moram da kažem da je Maša vredna jer samostalno jako dosta radi kod kuće, na dodatnoj pojašnjenim ono što nije bilo jasno kod kuće, tako da je dete stvarno veoma vredno i ja sam mnogo ponosna na nju. U mlade vredi ulagati, oni su naš ponos i to su do sada potvrdili bezbroj puta, kazao nam je Saša Nikolić, predsednik opštine Kladovo. Ja sam Maši rekao da sam ja izuzetno ponosan i da mi je drago i čast mi je što mi je Maša došla u goste. Ovo je izuzetan uspeh i za opštinu Kladovo i za našu osnovnu školu Vukaradžić, 3. mesto u Republici je ogroman uspeh i Maša na ovaj način prikazuje ceo grad, šaljemo jednu lepu sliku, Maša je ponos i naše opštine i naše grada. Na prijemu kod predsednika opštine Kladovo bila je i Gordana Jovanović, direktorka osnovne škole Vuk Karadžić, u kojoj je održano takmičenje 545 fizičara iz svih krajeva Srbije. Uz podršku lokalne samouprave koja je bila pokrovitelj takmičenja, gradska škola je učesnicima omogućila optimalne uslove za rešavanje zadataka, tako da su se organizatori, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Društvo fizičara Srbije uverili da Kladovo može uspešno da odgovori svakom zadatku.